Gospodine Lazareviću, sve čestitke na pobedi. Nekako se ranijih sezona ovde nametalo da Radnički teško uzima ili ne uzima bodove, sada to nije bio slučaj. Vaš komentar utakmice? Pa dobro, mislim da smo potpuno zasluženo pobedili, da smo dominirali celu utakmicu, imali kontrolu. Mislim da na protivnik čak ni jednom nije uputio udarac u okvir gola. Tako da, pored ova tri gola, imali smo još dosta nekih situacija i šanse da smo trebali da se pogodimo u nekom zadnjem pasu, da možda da rešimo još i ranije i ubedljivije, ali s obzirom da nismo mogli da razvijemo svoju igru onako kako smo želeli do kraja, treba biti zadovoljan i čestititi momcima za zasluženu pobedu. Svaka utakmica nekako dođe kao malo finale, sudeći po tome da se borite za prvu ligu, ali možda onako utisak da je vrlo bitno da se niko nije povredio na ovom meču i da se došlo do pobede na lak način. Da, mi smo imali, kažem, problema pre utakmice što se tiče odsustva ova tri igrača, naša standardna Kamenovića, Bože Mančića i Nece Petrova koji je dobio temperaturu prekiče, tako da na njega nismo mogli da računamo. A kažem, tereni kakvi su, pravu ste u neku ruku, znači trebalo bi da uvek budemo zadovoljni i srećni kad se ne završi sa nekom povredom. Tako da, hvala Bogu, sve je prošlo kako treba, momci dali svoj maksimum i zadovoljni smo sa ovo sve na tri boda. Hvala puno na izjavi i puno sreće u nastavku. Hvala.